Dobrodošli u najnoviji video na kanalu Kruna VD. Ako vam se dopadne kao i prethodni, lajkujte ga i zapratite moj kanal ako želite da mi pružite podršku. Hvala vam na poverenju. Ovo je sve što bi trebali znati o malču ili dekorativnoj pokrivki za zemljište. Malč ili pokrivka za zemlju će vam u svakom pogledu uštedeti vreme i trud. Ona sprečava isušivanje zemlje, usporava rast korova, popravlja kvalitet zemljišta i čini vaš vrt atraktivnijim. Malč je jeftin, dekorativan je i lako se upotrebljava, pa bi bilo dobro da ga već ove sezone kupite. U većini slučajeva malč olakšava rad u vrtu i negu oko biljaka. Zabluda je da je malč ili pokrivka za tlo isključivo organska materija. Pravi se od različitih materijala, a organski malč je svakako najpogodniji za upotrebu. Malč može biti usitnjena kora bora i drugih četinara, iverje, kompost, ali i oblutci i šljunak. Malč će smanjiti potrebu za zalivanjem i plevljenjem, prihranjivanjem i uopšteno radom. Evo koje sve vrste malča možete kupiti kod nas u rasadnicima. Delimično kompostirani drveni malč ili pokrivka za tlo popravit će kvalitet zemljišta i pospešiti rast biljaka. Sveži organski malč, iverje, piljevina, treset kao i usitnjena kora najčešće četinara i ona traje duže od delimično kompostiranog drvenog malča, ali ne popravlja odmah kvalitet zemlje, već nakon nekog vremena kada se počne pretvarati u kompost. Dekorativni oblutci i šljunak koristi se za vrtove koji se nalaze na kosini ili urbane vrtove, koji ne zahtevaju mnogo nege, vrlo dekorativan materijal, međutim nije pogodan za topla područja. Koju vrstu malča ćete upotrebiti zavisi od terena gde ga planirate posuti. Organski malč na senovitim niskim terenima može zadržati i suviše vlage, što može izazvati truljenje korena biljke. Ponekad usled povećane vlage koju zadržava, malč može izazvati i razvoj puževa i drugih štetočina koje mogu jesti biljke ili im na neki drugi način naštetiti. Obluci upotrebljeni u predelima sa visokim temperaturama mogu izazvati ubrzano sušenje tla usled temperature koju zadržavaju. Zbog svega navedenog, pre kupovine malča posavetujte se sa stručnim licima. Kada budete kupovali organski malč, imajte na umu nekoliko stvari. Kupujte malč sa krupnijim komadima, jer će se oni sporije dekompostirati. Razasuti malč smanjuje količinu uloženog truda u održavanje vrta, ali ipak morate povremeno nešto i uraditi. S vremenom morate dodati novi malč kako bi zadržali postojeću visinu pokrivke za tlo. Malč neće u potpunosti zaustaviti rast korova. Dovoljno debeli sloj malča sprečit će nicanje semena korova koji je već u zemlji, ali neće zaustaviti rast korova koji već ima koren. Zbog toga, pre nego što pospete malč po zemlji, izvadite korov zajedno sa korenom. Idealna debljina pokrivke za zemlju je od 7 do 10 cm. Kada postavljate malč od oblutaka, kamenja i šljunka, ispod sloja malča postavite sloj mrežaste tkanine koja će sprečiti mešanje zemlje sa kamenjem. Na ovaj način olakšat ćete sebi uklanjanje neorganskog malča. Nemojte nikako umesto mrežaste tkanine da koristite najlon. Većina organskih vrsta malča će vremenom poprimiti sivu boju, koja i nije nešto reprezentativna, međutim u prodaji se može naći malč u boji.
Ovakav malč ili pokrivka za tlo je bojena biljnim bojama koje nisu štetne. Ova boja će u zavisnosti koliko je izložena direktnom suncu trajati od 2 do 3 godine. Obojeni malč je finije teksture pa je pogodan za upotrebu na izuzetno strmim mestima. I neorganski malč može biti različitih boja. Međutim, ovako obojeno kamenje ne bledi. Potrebno ga je samo s vremena na vreme oprati da povrati svoj sjaj. Mnogo je prednosti upotrebe malča i ako ga dobro i pravilno postavite, promenit ćete u potpunosti izgled vašeg dvorišta. Ako vam se video dopao i ako vam je bio koristan, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala vam na pažnji.